Viđali ste ga mnogo puta na košarkaškim terenima u Beogradu, na utakmicama Crvene zvezde i Partizana, kada gostuje ekipa Monaka, s obzirom da je na mesto pomoćnika košarkaškog kluba Monako Saše Obradovića. Dobro jutro, Uroše. Pre svega hvala ti što si izdvojio svoje slobodno vreme za gledalce Sport kluba. Dobro jutro, Marija, tebi i svim gledalcima vašeg jutarnjeg programa. Čast mi je što sam ovde sa vama. Hvala ti mnogo. Evo da vidimo kako izgleda trenerski slobodno leto, navodno, a zapravo se mnogo radi. Ti si trenutno u Beogradu na jednom košarkaškom kampu Danila Anđušića. Radiš sa tom decom koje tek stasavaju da bivaju profesionalci. I kakva je to sad promena? Radiš sa seniorima, sa vrhunskim igračima, a onda sve to treba preneti na decu koja žele da budu to što gledaju. Da, definitivno da nije slobodno leto. Pogotovo kada čujem šta se sve dešava i šta imamo oko sebe. Evropsko prvenstvo u fudbalu, sada kvalifikacije, porodica koja naravno pati tokom cijele sezone, a da dođemo u grad u kom smo odrasli i naravno krenemo da radimo nešto što smo Danilo i ja planirali već duži niz godina, a to je neki kamp za decu. Ja dolazim iz sveta mlađih kategorija, proveo sam puno godina radeći sa decom. I to je ono što, mislim, to je i prvenstveno razlog zašto sam krenuo da se bavim trenerskim poslom, jer volim rad sa decom. I sada smo došli u priliku da u Beogradu napravimo nešto što smo dugo, dugo godina želeli. Ja sam imao mogućnost tako nešto da radim u inostranstvu. I sada u Kovilovu sa Danilom Anđušićem smo napravili taj košarkaški kamp koji, ovo je prva godina. Ovo je prva godina gde smo napravili nekakav plan da imamo 40-ak dečaka i devojčica u dve smene, što se na kraju i dogodilo, nešto malo više. Internacionalni kamp, što nismo ni sanjali na početku. Tako da, trenutno imamo situaciju da treneri govore više jezika tokom dana. Deca počinju da uče španski, govore nešto na engleskom, komuniciraju sa decom iz Rusije i Ukrajine na nekim njihovim, to jest na ruskom jeziku. Jako je lepo. Tek smo krenuli. Pretpostavljam da će u četvrtak, petak oči da se sklapaju i da će svi želeti da dođe ta subota da malo odmore. Ali lepo je. Lepo. U Beogradu smo, tako da uživam. E sad, sa druge strane, paralelno sigurno da moraš negde da gledaš svoje obaveze koje imaš prema Monaku tokom ovog leta, pripreme za Evroligu, bez obzira što trenutno se bavimo reprezentativnim temama i kampom na kom si ti trenutno, negde mora da postoji sve ono što vas očekuje od jeseni. Ali, ajde da pričamo o toj sezoni Monaka ove godine. Bili ste sjajni, igrali ste prošle godine odlično. Dakle, bili ste na jednu loptu zapravo od plasmana na Final Four. Sve nekako izgleda fenomenalno. Imate najboljeg igrača Evrope, Mike'a Jamesa. O njemu ćemo posebno, ali tvoja prva sezona u Monaku je izgledala kako? Kao san. Ja sam zaista, zaista uživao. Prvenstveno ovo sve što si nabrojala, jako je teško. Jako je teško ući dobiti priliku da budeš član takve ekipe, ali čast i privilegija. Definitivno da moj nekakav ulazak u Monako je došao ne od starta sezone. Ja sam popunio ekipu u novembru mesecu. Bilo mi je zadovoljstvo i čast da dobijem poziv trenera Saše Obradovića. I prvenstveno naš razgovor je tekao tako kako si, šta radiš, čime se baviš, gde si, ja sam tu i tu, radim sa tim i tim igračima, super, mi tražimo pomoćnika, kontaktirat ćete iz uprave kluba, da li si ti zainteresovan, i prva stvar koju sam rekao, jesam. Završili smo razgovor i porodica, žena, dete, drugi grad, treba doneti odluku. Naravno, ne možeš da kažeš ne. Saša Obradović je čovjek uz kog sam ja odrastao, jedan od možda razloga zbog kog sam počeo i da treniram košarku, cela generacija 95. Dođeš u priliku da radiš sa takvim trenerom i još da imaš oko sebe takve igrače koje do samo pre neki dan si gledao putem sport kluba,
a sada dođeš u priliku da živiš sa njima, da prolaziš kroz lepe, kroz manje lepe momente. I naravno, izazov, šansa, prilika, uđeš u vatru i kreneš sa njima. Tako da. Taj prvi dolazak na trening i sada vidiš sve te igrače o kojima si pričao, znaš da imaš ispred sebe Mike'a Jamesa koji je potpuno neukrotiv i znamo za onu situaciju od prošle sezone i odnosa trenera Obradovića i njega i staneš ispred i sad kažeš ok, sad zauzimam stav. Kakav? Pa prvenstveno nisam imao strah od toga šta ja znam. Više je trema bila, hajde da vidimo kako ću ja da se prilagodim tome. Dolazim kao neka nepoznata osoba za sve njih, dolazim iz potpuno drugog sveta i hajde da vidimo gde sam. To je nekakva želja, prosto da se dokažeš, da vidiš kako ti tu možeš da plivaš sa svima njima, ali prvenstveno ti igrači, ono što mi vidimo na televiziji, to je utakmica, to je puls od 160 i više. Možda neka nervoza, ali to su sve divni momci koji se bave svim ono čime se bavim ja, to je košarka, vole to i naravno da pristanu i da pruže ruku. Evo, jedan od igrača koji je pomogao u svemu tome je bio Kemba Walker. Tako da, evo ga, došli smo do toga da se Kemba oprosti od košarke, ali momak koji je prvi pružio ruku i rekao, ej, dobrodošao, kako mogu da pomognem? Dojanatas Motiejunas, Mike James, mene svi pitaju kao, kakav je Mike, da li je stvarno puno konflikta sa njim, da li ima. Mike je ove godine, ne zato što smo ovde sa tobom, pa sad treba da pričam sve najlepše, nego zaista nismo imali ni jedan jedini problem s trener Obradović, to vrlo lako zna kako da reši s njim. Kako ga je ukrotio? Komunikacija. Mm-hmm. Današnje vreme je tako da košarku trener Obradović definitivno da poznaje, ali na onome na čemu se najviše radi je komunikacija s igračima. To je 14 različitih duša, 14 različitih karaktera koji se bore za neka svoja mesta, traže neku svoju priliku, šansu i ono što ti trebaš da radiš sa njima je da nađeš način kako bi ga ubedio da je ovaj način pravi, da možda saslušaš, ne možda, nego definitivno da saslušaš neku njegovu sugestiju i prosto to je način na koji je Saša i radio tokom ove, pretpostavljam i prošle godine, ali ove godine je definitivno bilo jako, jako lako u radu sa Majkom. E sad, trener Obradović imao podršku kluba kada je odlučio da odstrani iz tima Mike'a Jamesa prošle godine. I onda dobijamo ovu sezonu koja se završila gde imamo fantastičan odnos na relaciji njih dvojce i govoriš o tome da je priča. Da li u ovom modernom sportu konkretno imamo priču ne samo trener-igrač, nego igrač-psiholog klubski, koji prati karaktere svih tih 14 igrača koje si pomenuo i sada zna kako i na koji način bi trebalo da priča sa igračem. Šta je bio konkretno, neću da kažem problem, ali recimo situacija sa Mike'om Jamesom. Kakav je on? Ti kažeš on je predivan momak, ali ono što smo videli mi na terenu da on ima problem sa autoritetom u tom trenutku. To sada nije slučaj. Kako se radi sa takvim igračem? Prvenstveno, ajde da krenemo pre nekih deseta godina, pojava psihologa u sportu je bila bauk, wow, nisam ja lud, meni to ne treba, ja ne želim, šta će okolina reći. Mi smo ove godine imali osobu koja je posvetila svoje vreme i rad sa igračima. Imali smo psihologa u timu koji je definitivno pomogao, nema on tu puno posla, ali pronađe način da iskomunicira sa igračima kako bi oni mogli da prebrode neke probleme, možda neke stvari koje im se dešavaju u privatnom životu, a utiču na rad, jer ajde da kažemo, to je 10 meseci konstantnog viđenja istih osoba, utakmica, non stop si na nekom putu. Naravno, oni imaju, igrači imaju porodice, imaju ljude koji možda i zavise od njih, kojima pomažu, svoje supruge, decu. I onda dođu i gledaju nas, koji opet nešto tražimo. Tako da,
treba naći način da iskontrolišeš sve to, a baš psiholog pomaže igračima da i možda da neku sugestiju, da kaže, ajde probaj na ovaj način da iskontrolišeš svoje emocije, ajde pokušaj da u trenucima kada je glava vruća i kada možda informacije ne dolaze, pokušaj da nađeš balans, saslušaj, možda je samo želeo da ti kaže na drugačiji način. Tako da, igrače su prihvatili, ali i dalje, mi kao pomoćni treneri imamo tu komunikaciju sa njima, baš da ti se povere, da žele da ti kažu nešto što možda treneru ne bi mogli, pa da ti onda proslediš tu informaciju kako bi ta informacija stigla do trenera. Tako da, svi smo tu da pomogu. Bilo takvih nekih trenutaka da dođe da ti kaže Uroše, jel možeš sa Sašom da vidiš nešto ili... Definitivno da. Mike je kompetitivan. To je čovek koji poznaje svaku ekipu, svakog igrača, ne samo Euroligi, nego i francuskog prvenstva, gde radimo video, analizu i on tačno zna, prošli put su igrali ovo ovako, napadali su ovako, tako da prati. Možda ta komunikacija sa mnom u ovom trenutku nije postojala, zato što sam nov, on je više komunicirao sa Manučarom, Markešiljom, kom ovim putem želim sreću sa reprezentacijom Gruzije. Ali definitivno neki drugi igrači su želeli da proslede neku informaciju, da pitaju šta je želeo da kaže, gde bi ja to mogao da, kako bih mogao da unapredim svoju igru, šta bi mogao da uradim. Tako da, svako od njih ima neko svoje pitanje, neku svoju ideju, možda nešto što želi da se kaže treneru kako bismo mogli da napadamo, da iskoristimo, da branimo. E sad, pominješ psihologe. Živimo u vremenu kada anksioznost, nažalost, obuhvata sve sfere društva, ne bira i ne pita za godine, niti trenutak. U tenisu se o tome vrlo govori. Imamo igrače i igračica koji otvoreno kažu kroz kakav su psihički pakao prošli. Kakva je situacija u košarci? Definitivno da anksioznost je nešto što zaokupira ne samo igrače, nego i trenere. Svi mi imamo naše momente gde osjećamo anksioznost. Možda nismo ranije dobijali informacije u detinjstvu, niko nam nije rekao da tako nešto postoji, pa se onda šokiraš kada ti se tako nešto dogodi. Ali definitivno da vidiš igrače koji prolaze kroz situacije stresne na ovaj ili onaj način. Naravno, imamo igrače koji to žele da podele, imamo igrače koji ne žele ili ne prepoznaju. E tu je ono gde psiholog ili neko iskusniji može da pomogne. Evo, razmišljamo o igračima koji imaju 23, 24 godine, koji prolaze kroz socijalne mreže, gomilu informacija koji ih bombarduje svaki dan. Kako si lep, kako si dobar, kako si uspešan, kako ne znaš ništa, kako si najgori. To su sve informacije koje dolaze do njega. On to sve treba nekako da kanališe, da pronađe pravu informaciju, koja zna opet koja je prava informacija. Dođe kući, porodica, otac, majka, menadžer, trener. Treba naći način. Mi imamo situaciju, imamo igrače u klubu koji imaju svoje psihoterapeute, psihologe, sa kojima dele svoje probleme. Neki to rade sa suprugama, neki rade sa trenerima. Definitivno je da je to sadašnjost. Tako da mislim da i igrači, mladi i stariji koji ulažu u sebe, definitivno da duže i traju i njihov performans je mnogo veći. Pričala si o tom svakodnevnom boravku i zajedništvu igrača, ne samo u Monaku, nego i u ostalim klubovima, ali novina koju je Evroliga uvela kada je reč u klubovima jeste da su igrači sada sami u svojim sobama. Da li je to dobro za tim ili nije? Da li je zapravo kada imaš svog cimera u sobi, svaki put, na primjer, može da ti bude neko različit, se tako stvara još veća veza među igračima, a da ovo kada si sam nekako, ne znam. Šta je tvoje mišljenje? Ja iskreno mislim da je nakon takvog putovanja vrlo važno da imaš svoje vreme i svojih četiri zida gde možeš da se odmoriš. Kada uđeš u sobu od svakog od njih, tu je game ready, to su raznorazni aparati koji im pomažu da se odmore. Duplo kolo Evrolige zaista preporučio bi svakom da doživi tako nešto i da prosto posle sudi igračima zašto su ovo ovako ili ono onako.
ja sam doputovao iz Monaka za Beograd, let od sat i 15 minuta sa suprugom i detetom i osjećao sam se umorno, a ne oni koji trebaju da trče, skaču, odigraju tu utakmicu koju moraš da pobediš, jer, hajde da kažemo, Monako je ekipa koja je se takmičila u četiri različita takmičenja i sva četiri takmičenja želiš da osvojiš, da dođeš do tog nekog finala. Definitivno je da je soba mesto gde ti želiš da provedeš vreme. Imamo, kao što smo rekli, 14 duša koje žive na drugačiji način. Ja hoću prosto da provedem svoje vreme sam, a onda imamo igrače koji se nađu u toj istoj sobi, komuniciraju, igraju PlayStation, igraju karte, sednu u lobi, vide se sa prijateljima koji ih posećuju. Imamo sada situaciju da u svakom gradu u kom smo boravili imamo nekog poznanika, prijatelja, dođemo ovde, u hotelu uvek se nađe neko ko će da dođe, da porazgovara, tako da, a nemaš puno ni vremena u tim hotelima jer dođeš, prespavaš, trening, video, utakmica, ručak, ti već ideš, odigraš utakmicu i nazad. Definitivno da je prednost, ali oni nađu način da provedu lepo vreme, tako da... E sad, kaži mi, duplo kolo, kada je u Beogradu i dolazak u Beograd, igranje protiv Crvene zvezde i Partizana je jedno novo iskustvo za sve one koji nikada nisu igrali pred navijačima Partizana ili Crvene zvezde. To je sada postala turistička atrakcija u Beogradu. Kako izgleda iz ugla jednog igrača kada izađe na zagrevanje 45 minuta ranije i onda vidi skoro punu halu, bilo kog kluba, da li Zvezde i Partizana, i krenu zvižduci da on ne može, eto, ni do koša da dođe da uzme loptu. I onda sada, kada počne himna, više svi gledaju na tribinama nego nekako se trude da se fokusiraju na to. Jesu te pitali o takvim stvarima? Zašto je to tako ovdje? Komunicirali smo, bio je razgovor. Definitivno dva mesta u Evropi gde se igra na taj način, možda na dva, a ja kažemo tri, su Atina, Beograd i Kaunas. Dok su samo zvižduci, to je jako lep ambijent gde se igra. Kada se pređe ta granica, definitivno da se niko ne osjeća prijatno. Ali ajde da kažemo da su to samo zvižduci, nekom je to motivacija. Ako pitamo Majka, njega to ne interesuje. On ima neku svoju teoriju, da ti, po njegovom mišljenju, navijači ne donose neku preveliku važnost. Što on kaže, pa evo, bilo je toliko navijača, pogodio sam trojku za iznenađenje protiv Partizana u areni. Dobro, on je čekao tada faul, on je to i nama rekao posle te utakmice. Čekao sam, niko me nije pipnuo i ja sam šutnuo. Tako je. Dobro, Majka je jako inteligentna osoba. Ali ajde da pređemo na pitanje. Nije lako, komunikacija je otežana. Nekim igračima to izaziva motivaciju, nekim igračima to izaziva anksioznost. Jer sada je pitanje da li ti to znaš da kontrolišeš ili ne znaš da kontrolišeš. Definitivno da se obruč skrati, da ruka se drhti, da je ta komunikacija otežana između njih samih, glavnog trenera, time-out je jako teško držati. Ali opet je motivacija da igraš u takvoj dvorani, da dođe toliko ljudi da prati utakmicu, da bodri svoj klub. I opet kažem, dokle god bodre svoj klub, to je jako lepo. Kada se pređe ta granica, zaista nije ni prijatno, ni pristojno, ni potrebno, tako da voleo bih da samo ostane na tim zviždućima, pesmama i sve ono što ide. E sad, da te vratim na početak, rekao si, zvao te Saša i rekao si da, razmišljao si o tome tek kad si prekinuo razgovor. Ali sada, na osnovu ovog perioda od novembra do juna, maja, koliko si imao vremena da sarađuješ sa njim, onaj tvoj Saša Obradović iz 95. godine i ovaj sada iz 2024. godine izgledaju kako? Pa prvenstveno, ja sam bio dete. On je bio košarkaš. Ne može da se poredi. Definitivno da njegovo iskustvo igračko ima vrlo veliki uticaj u njegovom radu kao trener. Ja Sašu poznajem više od 10 godina. Imao sam priliku, bukvalno kada sam završio fakultet, da
slučajem, sticajem okolnosti, živim blizu Šumice, oni su sa Donjeckom, možda njegovom jednom od prvih ekipa koje je vodio, radio je pripreme, dobio sam dozvolu od njega da pratim treninge i od tada smo krenuli da komuniciramo sa Mikicom Bogićevićem, njegovim pomoćnim trenerom, tadašnjim, sada Mirkom Ocokoljićem. Saša je jedan trener koji je ambiciozan, neko ko napreduje konstantno, što se može i primetiti. Čast je, zadovoljstvo i prosto možeš da naučiš, koristiš. Ja barem upijam svakog trenutka da naučim i pokupim što više informacija Caka i svega onoga što on može da pruži. Pripreme teku za tu narednu sezonu. Jako je važno imati kompetitivan tim koji može da puca na najviše domete, da bez obzira što je Monako bio na Final Fouru, sada treba napraviti korak dalje i igrati finale, osvojiti titulu. Kako će izgledati tim za novu sezonu i da li možda možeš da nam kažeš na koga ste onako bacili oko? Na sve one koje smo bacili oko su potpisali. Tako da, trenutno se sklapa tim. Imamo, ne mogu da kažem, svakodnevno. Saša je sigurno u svakodnevnoj komunikaciji sa generalnim menadžerom i predsjednikom kluba. Spajaju prave ekipu. Mi imamo često sastanke, Zoom kolove, pošto smo na različitim, u različitim gradovima. Tako da nas petorica trenera, četiri pomoćnika i Saša analiziramo moguće igrače koji bi se doveli. Analizirali smo igrače koji su dovedeni. Tako da često dobijemo poruku taj igrač uradi video snimak, izanaliziraj, pošalji. Hajde da razgovaramo. Tako da definitivno da se pravi kompetitivan tim koji će, nadam se, sljedeće sezone učestvovati na Final Fouru. Gde se održava Final Four, to ne znamo. Da li je Beograd, da li je Barcelona, da li je negdje drugde, vidjet ćemo, ali eto, bilo bi lepo da jedno od četiri učesnika bude i Monako. E sad, ono što su navijači koji dolaze u Monako možda zamerali, uslovno rečeno, vašoj ekipi, jeste ta mala hala u kojoj vi igrate. Ali koju vi jako volite. Da li postoje neke naznake da se u budućnosti, znamo kako izgleda Monte Carlo i da nema mesta za tako nešto, ali da li se govori u tom smeru, o novoj hali, o većem kapacitetu? Definitivno da, to nije moj posao, ali ono što sve nas zanima je i ljude i čoveka prvenstveno koji ulaže toliku količinu novca da sastavi adekvatan tim. Definitivno da je želja kluba i predsjednika Fedorićeva i generalnog menadžera da imamo svoj dom, imamo svoju veću halu, da ta hala bude puna, jer trenutno Monte Carlo je sredina kakva jeste, košarka je krenula, ljudi dolaze, ne mogu da kažem da se traži karta više kao u Beogradu, ali definitivno da postoji interes ljudi da dođu. Ono što znam da se traži mjesto. Sada, gdje će ga pronaći, to ne znam. Možda na moru, Princ, na sred mora. Ne znam, Princ to treba da odluči. Oni su, koliko znam, u razgovorima sa vladom Monaka, sa Princem, sa ljudima koji vode tu celu državu. Tako da, ja se nadam da ćemo u nekoliko sezona imati svoju halu. Definitivno da sljedeće ne, ali u nekoj bliskoj budućnosti mislim da da. Da te vratim na priču o Zvezdi i Partizanu, stalno govorimo o tom stalnom učesniku Evrolige, što je jako bitno kada dobiješ tu licencu, da onda možeš da se fokusiraš na samu igru, dovođenje igrača, da ne moraš da misliš o nekim drugim stvarima. Koliko bi bilo dobro i za evropsku košarku, ali i za, pre svega, srpsku, da Crvena Zvezda i Partizan budu stalni učesnici Evrolige? Marija, ti znaš, ja dolazim iz Španije, živeo sam 10 godina tamo. I ti kad vidiš državu koja posjeduje 4 evroligaške ekipe i sama pomisao da Srbija kao košarkaška nacija može da ima dva stalna učesnika, možeš samo da budeš srećan. Bilo bi divno, bilo bi zaista divno.
zbog cele situacije, zbog odnosa klubova, zbog ambicija nekog predsednika jednog ili drugog koji svoj novac ulažu ili dovode sponzore, pa i tih igrača koji kažu otići ću tamo zato što znam da postoji određena sigurnost da ću dobijati svoj novac, imati konstantno takmičenje, ambiciju da ostanem u gradu. Ljudi vole da dolaze ovde. Igrači, verujem da žele i da provode dugi niz godina. Evo, imali smo priliku da vidimo da su Panter, Ledeji proveli toliko godina u Beogradu igrajući za jedan i drugi tim. Tako da, mislim da bi to bilo divno za srpsku košarku. Da li smo blizu, da li smo daleko, to zaista ne znam. Ali da je uživanje i pogotovo u razgovoru sa prijateljima iz Španije koji su oduševljeni kada neka srpska ekipa i gostuje ili španska ekipa gostuje ovde ili kada možeš da gledaš derbi, da li je to Partizan Zvezda ili Zvezda Partizan, jako je lepo. Kaži mi, da li je preduslov, na primer, za dobijanje licence, konkretno mislim za Crvenu Zvezdu i Partizan, rešenje privatizacije klubova, jer to onda znači da dobijemo potpuno drugu dimenziju organizacije, gde ti kao neko ko ulaže svoj novac želiš da znaš gde, šta, koliko novca je potrebno i da je to nekako upravo preduslov za ono što si rekao, da igrači žele tu sigurnost i stabilnost. Koliko smo mi, eto, možda iz svog košarkaškog ugla daleko od te privatizacije? Ne znam koliko smo daleko od privatizacije. Zaista nisam. Prvo, ne živim u Srbiji poslednjih 10 godina. Ne znam kakva je situacija u klubovima. Definitivno da su to državna preduzeća. Ali da je potrebna, da kažemo, profesionalnija, ali evo to vidimo u poslednjih nekoliko godina u oba tabora da postoji profesionalniji odnos. Definitivno da je takav način rada potreban i da je to ono što Evropa i, da kažemo, Evroliga očekuje. Tako da mislim da samo u tom smeru, ako se bude odlazilo, da možemo da očekujemo da odnos prema srpskim klubovima bude bolji. Tako da... E sad, olimpijske igre, pomenuli smo na početku da Srbija onako može opušteno da se priprema za ono što ih očekuje od 26. jula u Francuskoj, predvođena najboljim igračima Evrope i sveta, Bogdan Bogdanović kao kapiten, Nikola Jokić kao najbolji igrač Evrolige, Vasilije Micić kao dvostruki MVP Evrolige, Nikola Milutinov je tu, dakle, Marko Gudurić, sve su to igrači koji igraju u najjačim evropskim klubovima, osvajali su titule. Kako može Srbija na olimpijskim igrama? Znamo da Amerikanci dolaze u najjačem sastavu. Kako da se pobedi Amerika? Iskreno zavidim kolegama koji provode trenutno vreme u Pazovi sa svim tim imenima i da ne zaboravimo sve ostale momke koji su odvojili svoje slobodno vreme i došli da provedu vreme u reprezentaciji i da se bore za tih 12 mesta i dresova koje vode na olimpijske igre. Kako se suprotstaviti Amerikancima i svima ostalima, to ćemo videti, to je na selektoru, ali da definitivno... Nije da selektor to ne zna kako se radi. Sećamo se 2002. godine. Čovjek ima toliko iskustva, zna kako se to radi, zna kako treba ukomponovati ekipu. Ima slatke muke, ima momke koji to rade fenomenalno u NBA-u, u Euroligi, radili su u Euroligi, sada to rade u NBA-u, ima fenomenalan staff oko sebe, sve te ljude koji rade da bi trener, to je selektor Pešić, mogao da što bolje odradi svoj posao, tako da ja sa nestrpljenjem čekam te olimpijske igre i da pratim. Hvala ti, Uroše, mnogo što si izdvojio svoje vreme, što si našao da dođeš i da gledaocima Sport kluba ispričaš sve ovo što do sada možda nismo imali priliku da čujemo. Dolazit ćeš u Beograd, ja moram samo da kažem gledaocima da je Uroš jedan od glavnih pomagača kada su izjave u pitanju Monaka i da nam uvek igrači izađu rado susret nakon utakmice. Tako da svaki put kad si u Beogradu, dobro si došao na Sport klub. Hvala vam puno. Hvala ti mnogo.